Dakle, ovo je katastrofa. Dabar Henry je prekrio celu džunglu opasnom roze penom. On eksplodira čim dođe u kontakt sa vodom. A za mjesec dana je sezona kiša. Džungla bi mogla da ostane potpuno gola. Kakav je to način, Tebra? Imaš nešto protiv moje golotinje? Da bi spasili svet, družina iz džungle kreće u globalnu misiju. Ajde, ne gubimo vreme. Idemo onuda. Ovo je prilično dug put. Žedan sam. Ne znamo šta je u toj vodi. Ne smete da popijete ni kap. Miki jako žedan. Da biste pronašli protivotrov, morate da odete na jedno od najopasnijih mesta na zemlji. Opasnijih, ma daj. Beži iz puta, neko ovde i radi. Čekamo već sat vremena. Ovdje su svi malo nervozni. Družina iz džungle se vratila. S više kung fua. Hej, i ja znam kung fu, pando! Više banana. Miki hoće banane. Evo, smrznute banane. I to je najbolje što sad mogu da uradim. Nema frke, Miki! I više zabave. Svaki plan ima svoje zamke. Srušit ćemo se! Svoje prepreke. Pazite, sad to leta! A naše su oni. Družina iz džungle. Družina iz džungle 2. Svetska turneja. Ostajte gde ste! Ako tvoji prijatelji nastave da se deru, pokrenut će lavinu. Društvo, prestanite da vičete! Prestanite da vičete! Uskoro u bioskopima, distribucija Blitz film i video.